Esselamu alaikum, dobar vam dan. Hvala na zahvalnici. Dirnut sam. Dakle, pomalo se političar osjeća neugodno kad ova kategorija ljudi izrazi zahvalnost. Mi smo vama zahvalni, ne samo za zahvalnici, nego za ono što ste uradili za ovu zemlju. Da nije bilo šehida, pali boraca, ratnih vojnih invalida, teških ratnih vojnih invalida, da nije bilo te spremnosti, dakle, da se životi rizikuju, da se životi gube, da se zdravlje gubi, ne bi bilo Bosne i Hercegovine. I to je sasvim jasna istina i kao što neko malo čas reče, oni koji ne poštuju branioce, rizikuju da izgube zemlju, da izgube ono što je odbranjeno. Je li moglo ovo prije, je li ovo moglo bolje, je li moglo više? Dakle, da nije 400.000 penzionera koji jako teško žive i kojima treba pomoć, da nije mladi ljudi koji odlaze iz ove zemlje, pa im treba bolje obrazovanje i treba im, dakle, jača privreda koja će im osigurati radna mjesta, a onda to znači desetine milijardi ulaganja u infrastrukturu, mala, srednja preduzeća, u obrazovanje i tako dalje, onda bi sigurno mogu. Dakle, i nije dobro da se ovakve stvari odlučuju u kabinetima nekih političara, njihovom nekom voljom. Dakle, ja to tako ne vidim. Ja samo vidim nas kao ljude koji, eto to, malo što imamo, gledaju da rasporede, da što manje nepravde naprave. Pa je tu i ta moja uloga bila takva. Bio sam neki dan u Rudniku, sišao sam među rudare koji dole rade za 800 maraka, užasnim uslovom. Dakle, treba uložiti i ta moderna čela u te tehnologije koje će povećati produktivnost, da bar manje ljudi odlaze iz ove zemlje, da zarade penzije jednog dana i ratne vojne invalidnine i tako dalje. To je ta naša uloga. Hoće li moći bolje? Hoće, ako Bog da, moći bolje. I morat će bolje. Dakle, diže se to sve skupo, upravo zato što mi uspijevamo nekako da rasporedimo, pa da bude sredstava i za ovo sve što sam ostalo što sam nabrojao. Dakle, i morat će bolje. Napravili smo taj švicarski model, u zadnji čas inflacija, dakle, galopirajuća dolazi, ona će pratiti, vaša će primanja rasti, ali i pored toga, dakle, i pored toga će biti bolje, ako Bog da, i više. Hvala još jednom za sve što ste učinili za Bosnu i Hercegovinu. Živio mir.